E, da vam kažem nešto. Kaže, kada radiš nešto, Mount Everest može da bude da uradiš ono što trenutno ti je u funkciji najbolje na svetu. Ono što radi prelazi rampu i moram da vam kažem da nekako nam se činilo da ta Dijana Erskić će ostati neprežaljena jer je nekako dobila pohvale za svoj rad i na ulici i popularnost i nekako je bila prihvaćena kao da je realni lik. Međutim, preselila se ona na televiziju. Svi hoće da upgradeuju, pa je verovatno i Dijana. Dijani bilo lakše da postane Lili. Kako je se čini u seriji koja se zove Od jutra do sutra i kako je televizija izgleda to sa ove strane, kod nas u studiju priča sa nama naša draga Iva Štrlić. Evo nas. Dobrodošla, gledaj. Hvala ti, Božko, što si me pozvao. Ja to već znaš, obožavam da gostim u tvojoj emisiji. A samo ti kažem, jer nas sad bar malo bolje razumeš. Ti jesi televizijska osoba i stalno si tu među nama i ispred kamere i tako dalje, ali sada si u seriji koja se bavi televizijom. Kad ti kažem, dva sata već sam, ne znam gde sam, jel ti jasnije sam? Ne, jasno mi je. Ti znaš da smo nas dvoje radili na jednoj televiziji zajedno gde sam ja radila kao voditelj, tako da je meni to bilo poznato i pre nego što smo počeli da snimamo seriju Od jutra do sutra, ali ono što sam sada osetila nekako najintenzivnije, pošto ja u ovoj seriji igram Lili, koja je izvršni producent i glavni odgovorni urednik, ja sam shvatila šta znači ta uloga. To je osoba koja stvarno na najbolji način opisuje sam naziv serije Od jutra do sutra, zato što je ona onaj neko koji je na televiziji zaista od jutra do sutra. Ona koja je odgovorna za gledanost televizije, ona koja je pod stalnim stresom, ona nema svoj privatni život, ona ima samo televiziju, ona je njen život. I onda čak, iako bi poželjela da ima nešto, da je nešto drugo u životu obraduje, ona je za to dekoncentrisana. I ja sam sada u stvari razumela sve one ljude koje, kada vam kažu, koji zaista nemaju vremena sa vama da se vide. Koji nemaju ni pet minuta sobstvenog života u svom životu. Znači, popijemo kafu, da se ispričamo. Ja se ispričam i sa Ivom, i sa ocem Gojkom, i sa Anom Mirkovićem. Ja sam se napričao, jutro mogu da pijem kafu. Ti bi sad samo da voziš bicikl i da... Ajde da te pitam ovo. Znači, ta kreatorka iz serije Igre sudbine je bila jedan od najpopularnijih likova u toj seriji. Da. Je li bio hrabar potez da nekako raskineš sa tom osobom i baciš se u ispitivanje mogućnosti da ponovo napraviš jedan takav lik? Ono o čemu smo pričali, ti si mnogo toga svog ugradila u Dijanu Erskić. Mi tek očekujemo da vidimo šta će ta Lili sve da pokaže od sebe i šta ćeš ti u njoj da vidiš kao novi catch za sve one koji će te na ulici sad sretati i vući za ugradi. Lili, Lili! To... Ja mislim da je taj period te odluke i uopšte svega što se unutar tog procesa događalo bio sigurno jedan od najtežih perioda u mom životu. Moram da budem iskrena i to tako da kažem. Zato što sam se ja vezala za Lili, vezala za Dijanu Erskić koju sam tada igrala i zato što je sam najintenzivniju, najsnažniju ljubav publike osetila upravo igrajući ulogu Dijane Erskić. I bilo mi je poprilično teško, teskobno, komplikovano da ja sada toj ulozi na bilo koji način okrenem leđa i zato ću uvek sve najlepše reći o liku Dijane Erskić, jer Dijana u mom srcu ima jedno posebno mesto koje... Ipak je ona ostavila snažan pečat i ljudi dan danas kada prođem ulicom me oslovljavaju, ono mi se javljaju sa dobrodančić, dobrodančić i pozdravljene sa doviđence. I ono što je u stvari najznačajnije kada govorimo o Dijani Erskić jeste to da vi kada uradite jedan tako dobar lik, vreme prolazi, ali taj lik ostaje. Da te pitam, hoćeš znati da si uspela kada te ljudi na ulici budu zvali Lili? Ne, ja već sad imam dobre kritike, iako se serije... Ne, pusti kritike, pitam to, hoćeš ti biti sigurnija da si... Pa evo, ovo hoću da ti objasnim, odgovaram ti na to pitanje. Nedelju dana se prikazuje serija Od jutra do sutra. Ono što je svima iz serije bilo važno, ono što je producentkinji Svetlani Drinjaković bilo važno, jeste to da ja budem sasvim drugačija. I to je...
Zato sam ja imala verovatno znatno komplikovaniji zadatak od nekih drugih ljudi koji nisu odigrali likove koji su po toj privrženosti publici bili toliko jaki kao što je bila Dijana. Ne, pored uloge koju igram, ja sam morala da budem i drugačija, da pokažem šta još umem. Ovo je lik koji ima i svoje dramske elemente, što je lepo, ali ima, pošto sam ja komičarka, ja komediju najviše volim, onda sam ja i u Lili udenula nešto komično. Ima faza kada je ona jako smešna, zato što volim kada je to tako. I mislim da je ljudima interesantnije da gledaju raznolik lik nego da gledaju samo glumca koji izgovara rečenice. Jasno. Mislim, moja dužnost je prvo transformacija koju sam postigla likom Lili i dobila već dobru kritiku da gde je primećeno to da sad igram nešto sasvim drugačije, znači ja sam pokazala da mogu da igram nešto drugačije, da nisam stalno ista. I znate, ima dobrih glumaca koji kod kojih ono što je različito je samo kostima, interpretacija ume da bude ista. Ali ja nisam takva glumica. Ja stvarno volim da i moja duša bude različita i moj kostim bude različit. Da vi ono što vidite zaista bude drugačije. Da promenim karakter, jer te osobe koje igram, evo, Dijana i Lili, one su karakterno sasvim drugačije. Da li bi se Dijana i Lili nekad negde srele? Pa jedino kada bi Dijana došla da gostuje u emisiji na televiziji na kojoj radi Lili. Dobro, i koja je ustuknula? Mislim da bi tu Dijana pregazila. Da malo nabacimo ovako svako. Dijana bi pregazila, naravno, ali bi zato Lili nju komentarisala iz režije, već vidim kako, kao što. I sekla bi je, svihala bi najružniji detalj. Da ti kažem, često mi glumci kažu i mi nekako, oni su nam i najbolji gosti, najsaradljiviji, nekako sa njima pričamo na jako lep način. I sledeće gošće posle tebe, moram da je prenesem utiske koje sam imao gledajući njen novi film, gde je stvarno snimala u pustinji. Milena Predić. Milena Predić. Po knjizi Ljiljane Habijanović-Đurović. Već se zna. Volim Ljiljanine knjige, zaista. Čitala sam i Petkanu i meni najdraža Ljiljane knjiga jeste i Iva. Ako ne voliš sebe, ne voliš ni drugi. Ali to zna i Ljiljana. To već smo pričali o tome. Dobro. Hoću da te pitam, nije nikada sam glumac za sebe. I ova nova ekipa je skoro tu, ali je opet drugačija. Prvo, evo, stalno, ja sa imenima imam problem, imam 52 i Brad Pitt je to verifikovao kao stanje posle 50. godine da zaboravljaš imena. Prvo, makedonski glumac. A, Toni Mihajlovski. Toni Mihajlovski. Pa onda Bane Popović. Pa onda moj omiljeni glumac Milutin Milošević. Pa onda Ivana Dudić. Pa onda cijela jedna ekipa starih i novih nas uvodi u jednu priču koja treba, Boga mi, da nekako uzme taj veliki deo kolača gledališta. Da. Šta je tvoje pitanje? Moje pitanje je, jer se dobro osjećaš u ovoj ekipi ljudi? Ja moram da ti priznam da se ja uvek dobro osjećam kada radim svoj posao. Možete da me spojite sa kim god želite. Ja toliko volim da radim svoj posao da i ne mešam privatno i poslovno, zaista. Ja ne moram sa nekim da pijem kafu, ali moram da radim. I moram da budem prijatna, fina, dobro raspoložena, vedra, spremna za rad i profesionalna kada radimo. I moja najveća sreća jeste upravo to kada dobijem novu ulogu. Nikada nisam pravila problem oko toga ko je tu sa mnom u ekipi, nikada nije, zaista. Možda zbog toga što nisam konfliktna ličnost, takav sam čovek. I verovatno najviše zbog toga što sam ja za svaku svoju šansu koju sam dobila zahvalna. Jer u našem poslu prilika je ono što je najvažnije. Vi toga morate kao glumac da budete svesni da vam je neko pružio priliku. Jer bez prilike nema ni glumca. Možete da budete jako talentovani priliku da ne dobijete. I zato ta moja zahvalnost prema prilici i moja radost zbog toga što radim posao koji ga smatram vazduhom, vodom, onim što mene čini zaista, jednostavno bace uvek senku na sve ostalo što bi možda neko drugi ko nije svestan važnosti prilike i ko možda nije tako ostrašćen kada govorimo o ljubavi prema poslu video. Boga mi se izmetnula u Lili. Mnogo si ozbiljnija. Mnogo si ozbiljnija. Sve je to specifikovano, potpisano, naznačeno. Ne smem više ni da se našao. Sad sam Lili. Dobro. Svako veče od 9. Od 9 na Prvoj televiziji.
serija od jutra do sutra. Od jutra do sutra. Ono što hoću da te pitam, i već to i činim, azbuka našeg života je jedna serija koja je primećena, koja je imala drugi tempo, pričala potpuno o jednoj normalnoj svakodnevnoj situaciji jedne. Kad kažem normalne, sad će se uhvatiti ovi šta je normalno. Jedne svakodnevne porodice, domaće, nastavlja svoj život, kreće snimanje, je li tako? Da, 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 nastavlja i moja Karla Bruni jednako tako nastavlja. Ta jedna povučena, samozatajna žena. Da, nastavljamo sa snimanjem, tako da uskoro, ćete vidjeti šta će se novo događati kada govorimo o seriji Azbuka našeg života. Dobro. Kamionđe su bile tu i bilo je mnogo drugih stvari. Ja moram da ti kažem da je jedna od dražih tvojih uloga, a meni, kad si rekla već, ja sam komičarka. Po tome ja volim radim. Komediju, ja, sve udenem komediju. Ja sam se komediju. Toliko smejao u moj brat. Moj rođak sa sela, to je tvoje ulozi. Yes. Tako te duge noge ni potok nije uspio da spreči. da se pređe. I dan danas citiraju ljudi segmente. Zvala se Vesna. Vesna. Da. I dan danas ljudi priđu i kažu, ali ona naša uloga u Rođaku sa sela, od toga je prošlo. Ja ne znam, mislim da smo mi to 2006. snimali. I imam utisak da ta serija, kad god da se prikazuje, sve više i više pažnje dobije od strane publike koja to gleda. Ali ono što je meni poseban kompliment je to što ja u toj seriji igram u možda tri epizode, ali nema ko to nije zapamtio. Tu Vesnu i Drakčeta i njihovo koketiranje preko tarabe i to kako se o njoj udvara na potoku. Umeš ti kad možeš. A to je sad druga konstrukcija. E, znaš što ne smemo da propustimo? Znam, naravno. Znaš. Našu tradiciju. Da ti kažem. Ja se nadam sad da neće ispasti me kušac i da neće da krenu. Ne znam šta si izabrala. Ali svaki put, i hvala ti stvarno na tome, nam doneseš jedan dobar poetski trenutak. Da. I to se nekako prepričava, to se gleda, ljudi hvale i mi uživamo u tome da nam daješ to. I meni je drago što ti stvarno si neko ko promoviše poeziju na pravi način, zato što ljudi znaju da se odmaknu. Sad da ti kažem, savršen. Pa jeste, ljudi znaju da se odmaknu od poezije kao poezije, pa to nije nešto zanimljivo. Ali u stvari, jeste zanimljivo kada se predstavi ljudima na pravi način. Jeste. Svi smo mi željni toga da nam neko dotakne dušu na neki način. Ima ona iz 80-ih, hoće malo samo da ne budemo teći. Tak nime ta šansa. Ajmo, kažite i vi koja je njena kamera. Koja je moja kamera? Trojka. Deki, znači. Deki. Odabrala sam jednu pesmu koja je, u suštini može se reći dečija pesma, ali ni malo nije dečija pesma. To je pesma Mike Antića, Imena se zove. Joj je naziv. Pronađeš negdje nekakvog Mišu, nekakvog Gorana, Dragana, Svetu. Pronađeš ljude nalik na sebe. I staneš tako i ne veruješ. Da ima neko kao ti, isti, baš isti na ovom drugčijem svetu. I ništa ne mora da se kaže. Sve se unapred zna i razume. Možda te neke Mire sad traže. Možda Gordana neka ne ume bez tebe, Jelene, Milice, Vide, do nekog ogromnog sunca da ide. I ne znaš koliko kao ti takvih večeras ponovo nekog nemaju. I ne znaš koliko kao ti istih za sutret sa tobom baš sad se spremaju. I ne znaš ko su to kao ti divni. I što su jastuke suzama vlažili. A lepo ste se mogli sresti. Samo da ste se malo potražili. I kreneš u život s pogrešnim nekim, s drugčijim nekim, nekim dalekim. A Boris, Vera, Vladan i Sanja još uvek samo tebe sanja. Mogu ja odmah da idem da tražim? Mogu odmah da počnem da tražim. Ali zar ne žive mnogi ljudi upravo tako? Ali hvala ti za ovo sad potpuno drugačije iskustvo. Svaki put je neka druga priča, neka druga intencija. Mike Antić na najbolji mogući način dopre do srca ovde. A i za sve nesparene, ovo je jedna odmah. Širom otvorite oči, ali sve vreme tražite.
Jer ne znaš koliko kao ti takvih večeras ponovo nekog nemaju. Baš je tužno. Dobro. Moram da ti kažem da si bila kao i uvijek fantastičan gost u nastavku emisije. Pozvaću samo grupu da nekako pripremi još jednu numeru ovdje pre nego što nam Milena Predić uđe ovdje u emisiju. Moram samo nešto da ti kažem. Došla sam na blagajnu Cineplexa i našalio, misleći, izvini Milena, misleći. Rekao sam, dajte mi kartu, kaže, gdje ćeš da sedneš? Kažem, pa bilo gdje, verovatno sam jedan od retkih koga interesuje ova tema. Ne u smislu da sam ja na ti sa crkvom, nisam, ali me interesuje tema kao takva. I oni kažu, ne, baš grešite. Ovo je film koji se najviše traži ovih dana i najviše se gleda. I sa tom idejom i iz te pozicije sam hteo da nam danas gošća bude i ona, koja je, eto, i taj glumački posao, bez obzira na priliku, nije bio baš najlakši. Snimala je u pustinji. Inače, sama uloga je vrlo zahtevna, jer ako me pitaju ko igra u filmu, ću reći Milena Predić, se ostalih imaju neke epizodice male, ali se vreme u kadru. I to skoro punih 2 sata. Na jedan drugačiji način, jedna drugačija tema, ali eto... E, baš ću da pogledam. Molim te, pogledaj. Mi ćemo pričati o tome. Izbog Miljane, izbog Ljiljane. Izbog Miljane, izbog tome. A mi sad, bez obzira, nećemo da idemo patetiku, da idemo, krećemo na put oko sveta. Jedna pesma koja je iz onog vremena najbolje priča o tom putovanju, Bisera Lelitanić, bye, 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 a onda sa jednom fantastičnom glumicom, posle jedne fantastične glumice, nastavljamo razgovor u našoj emisiji. Izvoli, eto!